Škola u Drenu izgrađena je 1897. godine. Objekat ove obrazovne ustanove renoviran je u nekoliko navrata, a ove godine na njemu je zamenjen krov. Prema rečima direktorke matične škole u Grabovcu Snežane Popović, novac za rekonstrukciju obezbeđen je zahvaljujući nadležnima u opštini Obrenovac. Udružili smo se zajedno, konkurisali kod OEPS-a, dobili taj projekat i realizacija je krenula kasnim jesenjim danima, ali vreme nam je bilo naklonjeno, tako da smo uspeli da ga realizujemo u potpunosti i škola je danas pokrivena. Završeni su apsolutno svi radovi, i limarski, i crepi, svi prateći zapravo koji su bili neophodni. Školu u Drenu pohađa 150 učenika i svi su zadovoljni jer je objekat u kom borave renoviran. Bolje uslovi u školi će nas motivisati da se trudimo i da postižemo bolje rezultate u školi. Sviđa nam se nova škola. Sada dok su trajali radovi i krova, imali smo skraćene časove, ali se isplatilo, sada je krov namešten i sada je baš lepo izgleda škola. U školi se već osjeća da je postavljen novi krov i toplije je, deca su zadovoljna, presrećni su, videli ste, grupe su upravo sa nama ovde i žele da i oni iskažu svoje zadovoljstvo na ove završene poslove. Radove na sanaciji krova finansirali su OEPS i Švedska agencija za saradnju i razvoj SIDA. Ponosan sam što smo uredili dve najudaljenije seoske škole na teritoriji gradske opštine Obrenovac. One su čak gledajući na grad Beograd dve najudaljenije škole ovamo prema Ubu. Čitava investicija je vredna preko 70.000 evra. Na ovoj drenskoj školi smo praktično rekonstruisali 900 kvadrata krova i praktično stvorili uslove da deca iz Drena nastavu i sve svoje aktivnosti ovde obavljaju u najkvalitetnijim mogućim uslovima. Veliko mi je zadovoljstvo što prisustvujem završetku radova u osnovnoj školi u Drenu. Radovi su izvođeni od strane OEPS-a i nadam se da ćemo i dalje nastaviti saradnju. Sada će biti mnogo kvalitetnija nastava zato što su bolji uslovi za rad. Školu su pored predstavnika opštine obišli članovi Saveta mesne zajednice. To je jedna velika investicija koja se uložila u Dren, tako da mi smo zahvalni gradskoj opštini Obrenovac, OEPS-u i tako nekim institucijama. Znači, ovo će značiti dosta za našu decu koja idu u školu. OEPS i Švedska agencija SIDA obezbedili su novac i za uvođenje centralnog grejanja u školi u Ljubiniću.